Zamislite malu bebu, kad se rodi mala beba. Ta beba, da bi se rodila u prirodi ili da bi bila bačena u prirodi, ne bi mogla preživeti, ne bi mogla opstati. Ali zato se bebe rađaju sa taj neki urođeni instinkt milosti, nežnosti, nevinosti, baš da bi iskomunicirali suštestveno, evolutivno, ljudski, da bi beba mogla opstati, da bi bila viđena i da bi bila čujena od druge osobe. Obično beba dođe u porodicu, pa prvi kontakt je sa njenom mamom i na taj način se počne uspostavljati ta socijalna interakcija. I